Ja sam tražio od tužilaštva Bosne i Hercegovine da ispoštuje Ustav Bosne i Hercegovine i da mi dostavi poziv na srpskom jeziku i na ćiriličnom pismu. Pošto oni to ponovo nisu uradili, moj advokat je obavijestio tužilaštvo Bosne i Hercegovine da ja se neću odazvati ni jednom pozivu koji dođe iz tužilaštva Bosne i Hercegovine ukoliko nije na mome srpskome jeziku i ćiriličnom pismu. To je moje ustavno pravo i tražim od tužilaštva Bosne i Hercegovine da ispoštuje moje ustavno pravo. Kao što vidite, u zaglavlju poziva imate i ćirilicu i latinicu, a dalje je samo latinica i jezik koji nije jezik srpskog naroda. 14. ne idem u Sarajevo, tužilaštvo treba da ispuni svoju ustavnu obavezu i da mi uruči poziv